Naravno, uvek se moglo bolje, može se više, ali u ovom momentu smo izuzetno zadovoljni onim što je urađeno na školskoj olimpijadi. Isto tako, mogu biti zadovoljan odnosom naših učenika prema obavezama na olimpijadi mimo sportskog borilišta, odnosom nastavnika prema učesnicima drugim, prema našoj deci koje su bile tamo i ni jedan jedini problem, ni jedan učenik nije na školskoj olimpijadi napravio. Znači, jedan opšti utisak o celoj olimpijadi je odličan, a svi smo zadovoljni i srećni što se školska olimpijada obnovila, a to ne bi moglo da se desi bez pomoći, naravno, i grada Subotice, i pokrajinske vlade, i Saveza školski sport Vojvodine. Ono što bih želeo još da napomenem, što smatram da je izuzetno bitno, ovaj sošus se održao u izuzetno teškim okolnostima. Prvo, što je opšte teška finansijska situacija u zemlji. Drugo, što je pre dve nedelje, kada je on bio prvi zvanični termin, kada se treba održati, je odložen zbog poplava koje su se desile, nažalost, u našoj zemlji. I trebam reći još jednu vrlo lep gest, da organizator takmičenja, u saradnji naravno i sa svim ostalim regionima koji su učestvovali, poklone koje su đaci trebali da dobiju u vidu lopti, svi su se odrekli i Sremskom okrugu, znači gradu Sremska Mitrovica i okolini, se uručilo kao mali i skromni doprinos i želja da tim učenicima tamo olakšamo da imaju bolje i kvalitetnije uslove za rad, jer su sigurno usled tih poplava jedan dobar deo rekvizita je bio uništen. To je jedan mali gest dobre volje i to samo pokazuje koliko su i deca i svi mi koji radimo ovaj posao i odgovorni i vodimo računa jedni o drugima.